Fudbaleri Radničkog počeli su sa pripremama za nastavak takmičenja. Nakon pauze koja je trajala više od mesec dana, okupili su se na stadionu Čikadača kako bi prisustvovali prvoj prozevci u 2021. godini. Počeli smo sa pripremama, željno smo iščekivali ovaj dan. Ipak je pauza bila duga, a nama je fudbal negde u krvi, mi bez fudbala ne možemo, tako da eto sa velikim očekivanjima smo dočekali ovaj dan. Plan je da eto imamo ovaj neki uvodni deo od nekih desetak dana, možda čak i manje, gde ćemo poraditi na poboljšanju ajde nekih motoričko-funkcionalnih sposobnosti igrača, gde ćemo poraditi na nekom modelu igre. Taj model igre postoji, mi ćemo probati da ga negde unapredimo i usavršimo. Eto, to su ta neka dva glavna aspekta ovog uvodnog dela priprema. U redovima kragujevačkog prvoligaša tokom pauze nije došlo do značajnih promena. Ekipu je napustio samo golman Vladimir Savić, a o eventualnim pojačanjima će se razmišljati ukoliko se, kako kažu u klubu, pojavi neki interesantan igrač.